pride devastirano, devastirano područje jugoistočne Srbije. Ali Berin izgubi konačno je napravljena u tom negde sa početkom pruga Uskokog sela na 10 kilometara od Berin izvora. To je, eto, to je to. Ne, možda ovo deluje previše sumorno, ali jeste tako, a i knjiga, dakle, kako drugo, treće i tako dalje, nego da pokuša da kaže učesnici, dakle, ovog popodnevnog skupa, da ne kaže baš po nekim dodatnim rečima, predstavlja. Cvetkova ne treba, tako, Cvetka je bilo neko ko je sarađivao sa Borisom Đorđevićem.